Ćao, drugari, i pomaže Bog. Nastavljamo sa jednom vrlo važnom temom s kojom ste na prošlom času pričali sa dragim veroučiteljem Darkom. Dakle, tema da je zajednica osnov života. Vi ste se sa pojmom zajednica upoznali već i te kako dobro u narednih prethodnih 3 godine, ali eto, pošto je to mnogo važno, nastavljamo malo da dublje i malo ozbiljnije pričamo na tu temu. Upoznali ste se prošlog časa sa 3 različita puta i danas bih, eto, malo da zaokružimo tu priču o tome koliko je važno da shvatimo da je zaista nemoguće živeti bez zajednice sa prirodom, bez zajednice sa drugim čovekom i, naravno, kao ono nešto najvažnije, bez zajednice sa Bogom. Rekli smo, i znate vrlo dobro, da ove zajednice koje sam napomenuo, odnos čoveka prema prirodi i sve što se u njoj nalazi, zatim odnos čoveka prema drugom čoveku, jesu i tekako važne. Međutim, ona zajednica sa Bogom nam donosi nešto još važnije, a to je večnost. Dakle, donosi nam carstvo Božije, učestvovanje u onom carstvu gde je sam Bog. Često mi, pogotovo veroučitelji, volimo tako da se malo zanosimo, pa onda kažemo, eto, carstvo Božije, mi smo pozvani da učestvujemo u njemu i malo spominjamo carstvo Božije. Međutim, zadobiti i biti u zajednici sa Bogom u carstvu Božijem ne može se, drugari, bez ljubavi i učestvovanju u zajednici sa svim onim što nam je Bog dao i što nas okružuje u ovom životu u kom danas živimo. Sam Bog je to više puta napomenuo svojim učenicima, apostolima, a oni to naravno preneli svim ljudima, a to je da ne može čovek da kaže da voli Boga ako ne voli prirodu, ako ne voli biljke, ako ne voli životinje i naravno ako ne voli čoveka. Dakle, to je nemoguće. Nemoguće je da kažemo da Boga volimo, a da ne volimo prvog komšiju. Nemoguće je da kažemo da se trudimo da volimo Boga, a da prirodu u kojoj živimo i koju nam je Bog dao da je uništavamo. Dakle, nemoguće je to izostaviti. Dakle, čitav naš život, drugari, naše boravljanje na zemlji je zasnovano kao kada biste uzeli jednu veliku kocku koja je sastavljena iz niza malih kockica i ako izbacite samo jednu ili dve, vi nećete imati celokupnu sliku te kocke. Dakle, vrlo su važne te male kocke i one su u stvari sastavni deo našeg života i mi, drugari, kako živimo u ovom svetu, sve one stvarčice sitne koje nam se događaju u stvari prave jednu celokupnu sliku. Da bismo zaista ispunili ono što nam je Bog dao, to je da živimo u zajednici ljubavi sa svima što nas okružuje i sa njim, potrebno je da se trudimo i na onim najmanjim stvarima. To možete vrlo lako da uporedite sa nečim čime se bavite, što volite da radite u vašem životu, da li je to neki sport, da li je to učenje nekog stranog jezika, sviranje nekog instrumenta. Dakle, ne možete znati da se bavite time ako se ne bavite onim najmanjim i ako se ne potrudite. Prvo, na primjer, ćete naučiti od čega je napravljen neki instrument, koji su delovi tog instrumenta, naučit ćete osnovne korake kako se s tim instrumentom upravlja, to je kako se svira, a tek onda, posle ozbiljnog truda i rada, naučit ćete da odsvirate prve melodije i neke posle kasnije ozbiljnije kompozicije. Isto i tako, da bismo zadobili to carstvo Božije, mi moramo i tekako da se bavimo tim nekim najmanjim sićušnim stvarima koje nam možda nekada deluju i tekako nevažno. Kada bismo to prebacili u neki odnos prema ljudima, zanosimo se i kažemo, eto, hoćemo da postanemo savršeni, kao što je savršen naš Bog koji nas je stvorio i hoćemo da budemo savršeni u tom carstvu Božijem. Međutim, ne možemo postati deo tog savršenstva ako se ne potrudimo na onim najmanjim i kažem, možda nebitnim, ali itekako važnim odnosima. A to je odnos prema komši, prema roditeljima, prema braći, sestrama, prema prijateljima, s kim god da živimo, da li su to tetke, bake, dakle, taj odnos praštanja, poverenja, istine, pomaganja jednim drugima, to gradi jednu celokupnu sliku i želju za učestvovanje u ljubavi, u zajednici ljubavi, a onda naravno u zajednici sa Bogom. Ja uvek volim drugarima u školi da ispričam jednu priču koja je vrlo interesantna, koju ste možda i čuli. To je priča o jednom dečaku koji se, ja sam ga prekrstio, zove se Pavle, i
Taj dečak je, kao možda i mnogi od vas ili ja sam, poželeo da mu ne treba niko na ovom svetu, da je dovoljno da živi sam. Evo, i danas kada sam dolazio ovde u studio, u nekoj knjižarici sam video naslov gde kaže naslov knjige Dovoljan je čovek sam sebi, sam si svoj majstor, dakle, ne treba ti niko. I naravno, odmah nam onako zazvuči čudno i u suprotnosti s ovim što danas pričamo na današnjem času. Eto, desi nam se nekad u životu sigurno da pomislimo da nam ne treba niko, da sve možemo sami i da bi poželeli nekad da niko ne postoji na ovom svetu. Eto, tako ovaj dečak Pavle poželeo i želeo jako da bude sam, misleći da je sam sebi dovoljan, da mu niko ne treba. Jednog jutra kada se probudio u svoj sobi, čudno mu je bilo što ga roditelji nisu probudili. Sišao je, sobica mu je bila na spratu, sišao je dole, video da roditelj nema, obradovao se, rekao je, pa možda su otišli na posao, ostao sam sam u kući, super, sad mogu da jedem šta god poželim i da radim šta god hoću. Uživao je tako u toj nekoj svojoj slobodi. Zatim je izašao na ulicu. Kad je izašao na ulicu, zaprepastio se, vidio da na ulici nema nikoga. I onda je i tekako počeo da uživa. Obilazio je prodavnice, uzimao šta god je poželao, nikog nije bilo ni da ga spreči u tome, da ga iskontroliš. Ulazio je u razna saobraćajna prevozna sredstva, od autobusa, tramvaja, vatrogasnih kola. Dakle, potpuno je uživao, čak kako priča kaže, ušao je u avion, poleteo i kada je shvatio u stvari da je sve isprobao i kada je shvatio da je sve što mu je bilo na dohvat ruke da je moglo, onda se osetio u stvari potpuno usamljenim i zavapio je u stvari da mu i tekako trebaju ne samo roditelji, nego i ostali ljudi, shvativši da čovek ne može bez drugoga, ne može bez odnosa ljubavi, ne može bez zajednice. Naravno, sve ovo je dečak Pavle sanjao i kada se probudio, otrčao je u zagrljaj roditeljima i shvatio da i tekako će više i ceniti i poštovati odnos sa drugim ljudima, sa svojim drugarima u školi, jer kao što rekoh, čovek je zaista stvoren po ugledu na Boga, to smo pričali u trećem razredu, dakle stvoreni smo da ličimo na njega i to što mi ličimo na njega jeste naša sloboda ljubavi, naša ličnost i odnos zajednice ljubavi. Tako da vas molim, eto imate zadatak, jeste početak školske godine, ali odmah imate domaće, a to je da zagrlite nekoga s kim živite i da ne samo s kim živite, nego i s onim s kim se družite i da se zaista trudite da ne samo znamo da je zajednica osnov života, nego da se potrudimo i da to zaista i pokažemo i da se tako i ponašamo. A onda ćemo lakše, kada to budemo ostvarili, shvatiti da je sa Bogom zajednica lično tog odnosa i tekako moguća i da budemo radosni u iščekivanju tog carstva Božijeg. Pozdravljam vas, drugari, i radujem se našem druženju. Želim vam sve najbolje. Prijatno.